Lutajuća kamera danas prati Zvezde Granda, prvu žensku grupu. Stigli su i navijači, mali, zeleni, vanzemljaci, direktno iz svemira. Tu je i deda. A tu je i Sanja. Kako znaš? Talentovano su ta djeca. Mada odmah postaju zvijezde čim se pojave na Pinku i misle da su zvijezde. Atmosfera je pozitivna, devojke su super, lepe smo. Lepo pevamo, bit će sako. Pa je... Nemoj, šta se me sad uvatio, nisam malo da popravim ovaj ruž. Ja. Probaću da ne zagorčam puno život toj deci. Mala. Ja utajuću kameru. I love you Fashion TV. Ja sam stidljiva, mirna, tiha, povučena, slabo pričam i mnogo me sramota. Vidim te. Vidi, zamisli sad pozadni kadar preko leđa pevača. Ma znam bre! Puca, nek eksplodira! Počinje i takmičarski deo programa. Da, voditelji su zapevali, osladila im se izgleda Bina Zvezda Granda, publika je ponovo spremno došla u velikom broju. Hajde bre vas dvoje, dosta je bilo, pustite mlađe snage. Hajde! Hajde bre, bešte. Evo su. Onda su nastupile i takmičarke. Vesele, vrele, nasmejane, raspevane, zaigralo se i kolce. Gde si bre Milane majstore, ajde zapevaj nešto. Ana mi je rekla da sve će proći. Unca. Evo piše i Mićo, mi te volimo. Ko je bre od njih Mića? Nije bre Mića, nego Mica. A tu su i vanzemaljci koji navijaju, za koga ne znamo. Evo za ovu devojčicu, ja mislim, mada nije njihov tip. Nije. Da vidimo dalje. Evo su, oni dalje bodre. Ajde, za ova. Dobra je haljina. Tražimo neku zelenu. Evo su! Oni bodre svoju predstavnicu vanzemljakinju Veneru Neptunovi zvanu Venka! Jer u svemiru nemaju Zvezde Granda. Jeli, Saša, kako ti se sviđa Venera? Sale, jel možda prođe? Može. Ajmo, cure, sve pisaljke u ruke, da računamo glasove. Ma, kako računaju, ne znaju bre gde su. Ali su zato dobile nervozu u kolenu, a? Bolje nego vodu. Da, dolazi i Sale da im stane na muku, da ih još više u nervozi. Samo i to pali. Sad ne znaju ni kako se zovu. Kako će da znaju ko je pobednik, ako ne znaju kako se zovu? Semafor je pokazao da Jelena Milošev dobila najveći broj glasova od žirija i tako su njeni SMS glasovi duplirani. Nemoj da se dereš, a došle su i sebi. Spremne su za izbacivanje i ludu nervozu. Ajmo, Venka! Dalje idu. Nevena, bravo! Bravo, Ivana! Nežne su nam danas naše devojke, vidiš, nema puno skakanja. Evo, Milica skače. Skoči, Milice. Nadala sam se. Mnogo sam srećna, mnogo. I love you Fashion TV. Jeste, evo srčka rada. Laknulo mi je, nisam znala da će proći, presrećna sam. Prošla sam, drago mi je jako. Ljubim vas. Ja ne znam gde sam ni šta radim. Ja sam ostala bez teksta. Ne znam šta ga ti je. Sam se. Na kraju je ispala, znaš ko? Neću ti kažem čelovi. Lutajuća kamera, šta sad hoćete? Ništa nisam uradio, sem što sam pokušao da djeci objasnim u šta ulaze i koliko ne znaju. Jer nije samo vrckati i igrati, prvo je pevati. Hajmo zapjevati!